Poštovani gosti, prijatelji Zmajeve škole, danas je veliki dan za našu školu. Navršava se 60 godina od njenog nastanka, razvoja i trajanja, a našu proslavu otpočeli smo na najlepši mogući način uz jednu od najpoznatijih pesama izašlih iz pera Jovana Jovanovića Zmaja u izvođenju soliste i orkestra naše škole. Svih ovih godina smenjivale su se brojne generacije učenika i nastavnika, prenoseći ljubav kao najveću vrednost, ljubav prema znanju, uspehu i stvaranju. Negovao se takmičarski duh uz želju za boljim uspehom. Kako se vreme menjalo, menjala se i škola, ali i svi u njoj trudeći se da uvek budu u toku sa inovativnim metodama, sredstvima i zalažući se da nastavu podignu na viši nivo. Menjao se izgled škole koja je kao prava dama. Lepa, čista, negovana, okružena zelenilom i cvećem. Danas njene široke i svetle hodnike ukrašavaju brojne medalje, diplome i radovi naših učenika. Na svakom koraku vidna je briga o deci i za decu. Oni su središte i srce naše škole. Ona je njihov drugi dom. Roditelji naših učenika pružaju nam nesebičnu podršku jer jedino oni mogu da prepoznaju kako se i koliko brine o njihovoj deci. A kakva je škola posmatrana očima deteta, najbolje govore stihovi Nikole Prokića, našeg bivšeg učenika i mladog pesničkog talenta. Kao na stanici života putuju deca ova od crtanja i nota preko brojki i slova. I kada je sve sivo i hladno, u mojoj školi sija neki novi sjaj. U njoj je srce srećno, moja škola Jovan Jovanović Zmaj. Sada pozivam Zorana Đurića, direktora naše škole, da se obrati gostima. Dobro večer svima. Poželim vam dobrodošlicu. I večeras je Zmajevo veče, posebno i veoma svečano veče. Ne samo što obeležavamo dan škole, već i veliki jubilej. Osvrnemo se iza sebe i vidimo 60 godina koje su urezale trag. Veliki broj uspešne dece, darovitih ljudi, mudrih reči, dragih penzionera i nice još uvek plete. Škola pripoveda epopeju radosti, odricanja i ogromnih želja. Ponosan sam i zadovoljan što sam na čelu ove priče. Hvala svima koji su sa mnom dišu i veruju u našu školu, za bivše, sadašnje i buduće generacije. Hvala, živjeli. Pre Drugog svetskog rata u Sremskoj Mitrovici postojale su 3 škole. Ženska, muška i mešovita. Svaka škola imala je svoju upravu, inventar i učila. Sve to nestalo je za vreme pomenutog rata, a škole u našem gradu morale su da prekinu rad. Srećom, odmah po oslobođenju rad je nastavljen. Od tada je prošlo punih 70 godina. Novembra 1944. oglasilo se prvo posleratno zvono i sve do danas neprestano se oglašava. 10 godina nakon oslobođenja dolazi do reorganizacije školskih ustanova na teritoriji našeg grada i dana 19. novembra 1954. godine naša škola je dobila naziv Jovan Jovanović Zmaj. Na početku školske 1954-55. upisano je više od 800 učenika raspoređenih u 23 odeljenja. U periodu od 1960. do 1961. godine materijalni uslovi rada u školi bili su veoma teški. Nastava se održavala u 6 različitih zgrada, a onda, kao da nije bilo dovoljno teško, u noći između 16. i 17. decembra 1961. izbio je požar u centralnoj školskoj zgradi i onesposobio je za dalju upotrebu. 10 godina nećemo imati svoju zgradu.
Posle 10-godišnjeg rada u tuđim zgradama, naša škola Jovan Jovanović Zmaj konačno dobija svoj krov nad glavom, novu zgradu izgrađenu samodoprinosom građana Sremske Mitrovice. Zgrada je završena juna 1971. godine i te jeseni bilo je svečano otvaranje škole. Na ulazu u zgradu postavljena je spomen ploča sa sledećim tekstom: iz ljubavi prema svojoj deci, građani Sremske Mitrovice zajedničkim sredstvima podižu ovu školu i posvećuju je imenu velikog pesnika Jovana Jovanovića Zmaja. U holu zgrade postavljena je bista Čika Jove Zmaja, gde i danas stoji. Ovaj događaj predstavlja jedan od najznačajnijih momenta u životu i radu naše škole. Tog dana vrata škole su bila otvorena svim građanima Sremske Mitrovice koji su razgledali prostorije u kojima će evo i 40 godina nakon tog dana veselo koračati deca. 8 godina nakon useljenja u novu zgradu sproveden je referendum na kojem je usvojen sporazum o udruživanju škola. Dositej Obradović iz Šašinaca, Boris Kidrić iz Jarka i škole Jovan Jovanović Zmaj iz Sremske Mitrovice u školu za osnovno vaspitanje i obrazovanje Jovan Jovanović Zmaj. U oktobru iste godine škole u Sremskoj Mitrovici, Šašincima i Jarku su integrisane. Za sve te godine naša škola se neprestano razvijala, usavršavala i učestvovala na mnogobrojnim takmičenjima. Nema oblasti u kojoj naši đaci nisu učestvovali, bez obzira na to da li su takmičenja bila iz oblasti prirodnih ili društvenih nauka, umetničkih ili sportskih oblasti, smotre horova, dramski i recitatorski susreti, folklor, raketno modelarstvo, streljaštvo, poznavanje saobraćaja, prva pomoć. Bili smo domaćini raznim dešavanjima i ugostili smo mnoge poznate ličnosti naše zemlje. Televizije su snimale priloge, a novine pisale o nama. Dovoljno je prelistati našu monografiju ili letopis škole i videti koliko mnogo prvih mesta je osvojeno od opštinskog pa do republičkog i međunarodnog nivoa. Sve su to aktivnosti koje su se u našoj školi odigravale i zbog kojih i mi danas moramo biti još bolji. I zbog te prošlosti mi moramo svake godine da radimo još više i da našoj deci ponudimo bolje. Zbog naše dece ništa ne prepuštamo slučaju i uvek mislimo napred. Zbog naše dece mi danas imamo produženi dnevni boravak i bilingvalnu nastavu. Zbog naše dece mi smo prva škola u Srbiji u kojoj je sproveden projekat Škola bez nasilja. Zbog naše dece svake godine znamo više nego prošle, jer je to jedini način da decu vaspitamo, obrazujemo i pokažemo im sopstvenim primerom čemu treba da teže. To nam je u nasleđe ostavio čovek po čijem imenu se naša škola zove. I njemu u čast posvećeni su naredni minuti. Bio jednom jedan zmaj. Od njega nas nije delilo 7 gora i 7 mora, samo Fruška gora. Rodio se u Novom Sadu pre tačno 181 godinu. Odrastao je u jednoj srećnoj i uglednoj građanskoj porodici koja mu je omogućila široko i kvalitetno obrazovanje, pa je studirao pravo u najvećim svetskim prestonicama tog doba, Beču, Pešti i Pragu. U tim mirnim i bezbrižnim danima upoznao je mnoge ljude koji će kasnije imati presudan uticaj na njegova dalja opredeljenja, na njegove životne stavove i odnos prema narodu, te poeziji samoj. Bio je lekar, jedan je od prvih članova Srpskog lekarskog društva i član Srpske kraljevske akademije nauka. Veliki propagator zdravstvenog prosvećivanja. Bio je pesnik, osnivač Srpske književne zadruge. Veoma rano postao je poznat i cenjen. Pesma je za Zmaja bila dar od Boga. Nešto što je Bog dao ljudima da ispune dušu, da se okrepe, da osmisle svoj život. I Zmaj je zaista verovao u to. Zato je za njega pesma uvek onde gde je najpotrebnije. Gde je bola, gde je jada, pesma blaži. Gde se klone, gde se pada, pesma snaži. Gde su ljudi dobre ćudi, pesma sori. Što ne možeš drugče reći, pesma zbori. Gde utehe nema druge, pesma stiže, a gde sumnja sve obori,
pesma diže. Njegove pesme nisu bile samo med i mleko. On se pesmama borio protiv svega što mu smeta. Satirične pesme je počeo da piše na samom početku svog stvaralaštva, iako je već bio poznat i priznat pesnik. I od Tutunska i Uhahaha i pesma Najlojalnijeg građanina najpoznatije su pesme u kojima šiba samodržavlje Mihajla Obrenovića, a recituju se često i dan danas. Bože sveti, podrži nam knjaza, zdrava, krepka, ohola i slavna, i na zemlji niti je kad god bilo, niti će mu ikad biti ravno. Ovaj narod vrlo dobro znade da je stvoren samo knjaza radi, da mu daje poreze i hvale, da ga dvori i ponizno kadi. Bože silni s visoka žilišta, saslušaj nam našu želju staru. Bože sveti, ne daj nikom ništa, da što više ostane vladaru. Ipak, satirična poezija je samo delić Zmajevog stvaralaštva. Veći deo svog pesništva posvetio je najlepšim osjećanjima na svetu i sa tim ljubavnim pesmama je stekao najveću popularnost u narodu. Kakve tebe srce, tajni jadilome, te me često moliš, pokloni me kome, ta u mojim grudma pakoste ne slama, u vinu te kupam ležiš na pesmama, na to meni srce. Dobro je meni tudi, ali bi vreme bilo da promenim grudi. Ta znaš li kad grli svako zlato svoje, znaš kako te boli samovanje tvoje. Tako moje srce često mi se moli. Znaš li gde na svetu anđelsku priliku, anđela po duši, anđela po liku, što bi u radosti sa mnom suze lilo, hej, koje bi moje, samo moje bilo. Tako ja mom srcu zborim više puti, a ono zadrahće, snuždi se, pa ćuti. I Zmaj nije dugo čekao. U 29. godini ženi se Ružom Ličanin, čije će ime ovekovečiti u zbirkama pesama Đulići i Đulići uveoci, ispevavši za nju najlepše ljubavne stihove na srpskom jeziku. Mesečina, al meseca nema, mila moja zelen venac snila, pa se malo u snu nasmijala, od toga se ponos zasijala. Pola srce, pola kamen, to sam bio ja. Pola student, pola plamen, krvca moja sva. Ti si kamen naučila, ljubit, goreti, a srcu mi dade krila, srce odleti. Još se moli Bogu tamo, blag da oprosti, ću ljubiti tebe samo, cele večnosti. I njihova ljubav bila je krunisana prvim detetom. Sa istoka poče plavit, a nas dvoje na prozoru. Prohtela sa nama tako dočekati rujnu zoru. Ćutala su naša usta, samo i misok misli tekla, teku neke ona šapla. Ja bi tebi nešto rekla. I tada mi ispovedi, što je stidak dosad skrivo, ispovedi. Ja osjećam ispod srca nešto živo. Tek to reče, se zarumeni, divna slika, da od žara moje sreće ili od stida s njena lika. A ja sedoh da u pesmi stvorim lepši dan, mladu ženu uz kolevku, zavarljivi san. Kad ti nećeš da se smeješ, evo smeši krin, smeši ti se iz kolevke naš prvenac sin. Ima li slađe šta na svetu od osmeha tog? Primakni se, ljubo moja, baš do srca mog. Pesnici su osetljive duše, često slute ono što niko drugi ne osjeća. Vrati smo se spred oltara sa burmama izmenjenim. Ruzmarin je mirisao na grudima njenim. Kiša pljušti, nebo plače, pa veselje muti. Onda nisam ni pomišljao na što li to sluti. Zmajeva životna bajka poprima obrise prave bajke. Kao i u svakoj bajci, slutnje su se obistinile i zlo se nije moglo izbeći. Oblaci nesreće potajno se nadvijaju nad pesnikom i njegovom porodicom. Porodično imanje siromaši. Bez majke pesnik živi od 17. godine, a zatim iz njegovog života nestaje i njegova sestra. Ali, kako kažu, naši stari, pravde nema pod kapom nebeskom i jedno zlo nikad ne ide samo. Te Jovan Jovanović ostaje bez svih članova svoje porodice. Pođem, klecnem, idem za stajavam.
Šetalicu sadu zadržavam, jurim, bežim kao očajnik leti, zborim reči, reči bez pameti. Ne sme nam umreti. Idem, stanem, pa mi klone glava, nad kolevkom gde nam čedo spava. Čedo zbudi, pa me gleda nemo, gledamo se, pa se zaplačemo. Pa i njemu, kao očajnik kleti, zborim reči, reči bez pameti, ne sme nam umreti. Suprugu Ružu, majku, nadživjela je samo jedna ćerka. Zmaj prihvatio i dade njenu decu kao svoju, ali svu decu svoga roda. Tada je zapravo postao čika Zmaj. I zaista, bila je potrebna nadljudska snaga da se izbori sa tugom koja je svila krila oko njega. A još veća, da u tim trenucima stvara za drugu decu, što je on radio kao snimač časopisa Nebo. Zmajevo stvaralaštvo se nastavlja. Posle Đulića uvelaka izlaze Snohvatice i ide Vesilje. Njegov život se nastavlja, njegova putovanja traju, da bi se u 68. godini vratio u Sremsku Kamenicu. Tu u junu, 3 godine kasnije, Zmaj iznenada umire. Živeo je dugovečno. Svako za sebe neka odluči da li je bilo srećno. Mogli bismo ovu bajku o caru pesnika završiti njegovim rečima. Sreće stoji, nešto čeka. A jad ide, Bog zna okle. Sreća im je bila kratka. Jad će biti, Bog zna dokle. Da, mogli bismo ovu bajku o Zmajevom životu završiti ovim potresnim stihovima. Ali nećemo, jer bajke imaju srećne završetke. A da li je moguće naći sreću kada vas život ovako lomi i satire? Moguće je. Bejaste li, braćo moja mlada, da li bejaste vi na groblju kada? Aj na groblju, na golemu, ta uvek smo mi na njemu. Svaka stopa, grob do groba. Od početka pamtiveka, sve i to groblje, ali kolevka. Milione progutala je tama, crna tama mnogih tisućleća. Niko ih se više i ne seća, no pogdekon uvek gori sveća. Ili je sveća, ili je ime svetlo, ili su dela koja se ne gase, pa redove nedoglednog groblja svojim zrakom krase. Pa se tako svetle mlazi, pa se vide svetli trazi, jednog duha raznih doba, duha kome nema groba. Ko se osvrne da pogledi na grobove ove svetle, mora čuti kako je živo kroz vekove, kroz maglinu, dedu unuku, otac sinu, borac borcu dovikivo. Gde ja stadoh, ti ćeš poći. Što ne mogu, ti ćeš moći. Kud ja nisam, ti ćeš doći. Što ja počeh, ti produži. Još smo dužni, ti oduži. To su zbori, to su glasi kojima se prošlost krasi, spajajući vek sa vekom i čoveka sa čovekom. I ti pade, dragi brate. Nisam, deco, vas dok traje. Jel ti borba bila teška? Pokušajte, milina je. Malo nas je koji bi smeli. Al vas jaka sila kreće. Zar ko može stići celi? Ko posumnja, nikad neće. Tu pogleda brat na brata, onda gore, onda uce. Grudi dršću, usta ćute, ali duše razumu se. Za
Hvala u ime hora za ovaj aplauz. Mi smo izuzetno ponosni na naše đake koji su vam priredili dosadašnji program. Sada ćemo međutim videti neke naše bivše đake. Želeći da večera sve bude u posebnom, bajkovitom raspoloženju, i program koji sledi smo nazvali Bajkom o zmajevitima, jer je zaista potrebno i malo čarolije, pa da se u životu postigne sve ovo što su oni postigli. Dakle, bio jednom jedan 12-godišnji dečak. Odjednom, kada se tome niko nije nadao, u našoj školi izbio je požar. I kao da su te vatre zapalile nešto u njemu samom, neku iskru koja traži mesto, način, sredstvo da pali, da gori. Samo 2 godine nakon toga on osvaja prvo mesto na pokrajinskom takmičenju likovnih radova. Sada znamo, to su bile iskre stvaralaštva. Iskra koja nije mogao drugačije ugasiti nego stvarajući umetnost, pišući na desetine knjiga za decu i baveći se kulturom celog svog života i kao književnik i kao novinar. Svojim delima, koja su prevedena na 20 jezika, i dalje raspaljuje dečiju maštu i srca. Naš Nedeljko Terzić. Dobroveče. Nedeljko, uvek ste isticali da ste ponosni na to što ste Zmajevac. Čega se najradije sećate iz osnovne škole? Pa ima nekoliko momenata, ali evo da pređem od jednog vedrijeg. Bilo mi je najviše drago kada sam postao prvak škole u šahu. Ali kako? I pre neki dan sam se setio kada sam gledao Đokovića, kad mu je Federer predao, tako i moj kolega iz osnovne škole Duško, bio je bolestan, nije došao na taj naš finalni meč, tako da je Anka Kegedić mene proglasila za prvaka škole. Druga stvar, eto, koje se rado sećam, to je, malo ste pre i pomenuli, to je ta velika nagrada za likovno stvaralaštvo, ali ona je za svega toga nosila još, kako da kažem, još jednu novu nagradu, a to je da je taj moj crtež štampan u 5000 primjeraka kao čestitka te iste godine. I ono što moram priznati, ja sam voleo školu. Ja sam voleo da idem redovno u školu. Ja ne znam da li sam uopšte imao tokom te 4 godine uopšte bilo kakvih opravdanih ili neopravdanih, jer sam jedva čekao da svane i da pođem. Nije demagogija i ne kajem se nikada što nikada nisam izostao. Stanovao sam pored Rusinske crkve i tog momenta kada se po gradu pročula, brzo se pročulo, to je 10-ak kuća od mog stana, kada sam čuo da gori škola, mislim da sam stigao isto vreme kad i vatrogasci, verovali mi i meni ili ne, ja sam pustio koju suzicu, nisam ridao, mogu da priznajem, ali mi je bilo žao izuzetno stare škole. Onda smo posle toga bili podstanari i mogu da kažem da je lepo biti pravi Zmajevac, makar bio i podstanar. Hvala lijepo. Ja ću vas zamoliti samo da mi se pridružite ovde na bini kako bismo dočekali i ostale goste. Hvala. Poštovanje. I kao mala bila je živi dokaz da se otrov u malim bočicama drži. Postala je opasnost za sve svoje suparnice na svetskoj sceni. Napadala ih je i obmanjivala i donosila kući zlata i kao junior i kao senior. U 13. godini postala je i nosilac crnog pojasa, što je vrlo redak slučaj. Svi u školi su tolerisali njene izostanke, jer se uvek sa takmičenja vraćala sa zlatnim medaljama. Želeći da menja svet i na drugi način, ona je završila pravni fakultet, ali je uvek isticala da je najvažnije da se deca od malih nogu bave sportom. Tu svoju veliku želju da edukuje pretočila je u svoje današnje zanimanje. Ona je instruktor karatea za decu, a pošto je u tome našla mir i balans za sebe, sada je i instruktor body balansa za sve one koji žele da nađu svoju duhovnu ravnotežu, a pri tom savršeno izgledaju.
naša karatistkinja Iva Vinković. Iva, za vas jedno pitanje. Ko vam je ostao iz perioda osnovne škole u najdražem sećanju? Ovako, dobroveče, sve bih pozdravila prisutne, pošto vidim nastavnike koji su mi predavali i svog učitelja Jonić Predraga, koji mi je ovako najviše ostao u najlepšoj uspomeni, a svakako, pošto sam se opredelila za sport, tu je i profesor fizičkog Đurić koji mi je predavao i nikako ne bih zaboravila i nastavnika Zoliku. Pre svega oni su me na neki način inspirisali da ostanem u sportu i da se bavim, jer su dosta toga predavali i tim van nastavnim aktivnostima, tako da pored škole jednostavno bila sam upućena i na sport zahvaljujući svojim nastavnicima i učitelju Jonić Predragu. Hvala lepo. Hvala i vam. Još u osnovnoj školi birao je nove puteve, izazove. Pitao se šta da bude kada poraste, pa nikako da odluči. Da li je baš sasvim siguran da želi da postane glumac? I popričao je sa roditeljima na tu temu. Ne bi li preusmerili njegov umetnički duh ka nečem drugom, pustili su sina u muzičku školu i prisustvovali su još jednoj njegovoj velikoj ljubavi – gitari. Glumac ili muzičar? Glumac ili muzičar? Pitanje je sad. I posle 3. razreda srednje škole otišao je na prijemni ispit na Fakultet dramskih umetnosti, naravno bez znanja roditelja. Diplomirao je 94. Glumac je Narodnog pozorišta skoro 2 decenije, svoje nedoumice da li da postane glumac ili muzičar ili pesnik izgleda još nije sasvim rešio, jer je pre godinu dana objavio zbirku pesama, a član je i rock benda u kojem svira sa Nikitom Milivojevićem. Glumac ili muzičar? Pesnik ili muzičar? Odgovor je jednostavan. Postao je sve to. Boris Pingović. Dobroveče. Borise, kojeg vi nastavnika najviše pamtite iz perioda osnovne škole? Nekako obično prvo se pamti učiteljica, moja draga Vera Levajac. Mislim je dugo video, ne znam da li među nama sad, naša draga Vera, nažalost. Da, pamtim moju razrednu Cicu Blagojević i pamtim mog dragog nastavnika engleskog jezika Mitra Grigorića. Nisam naučio kako se posao koji voliš radi punim srcem i od sveg srca. I pokušavam to danas da radim sa svim ovim što ste vi nabrojali, a što je nekako, što čini moje pozive. Hvala lepo. Molim vas samo mikrofon ovde, a vi nam se pridružite na sceni. Hvala. Evo još jedna priča o roditeljima koji podižu kćer zaljubljenu u umetnost. Ali još je Ivo Andrić pisao o tome da roditelji mogu da pokušavaju, ali ne mogu da odrede sudbine onih koji od malena znaju ko su i šta su. Ako još tome pripomognu učiteljice koje dete počnu da vode sa jedne likovne kolonije na drugu širom Jugoslavije, pa šalju dete u razne crtoteke, onda je neminovno da dete ostane u svom uverenju da sluša samo sebe i da danas sa ponosom može da kaže da iza sebe ima najmanje 15 samostalnih izložbi, a da su njena dela krasila zidove galerija širom sveta. Docent monumentalnog slikarstva od 2008. na Akademiji klasičnog slikarstva, Jelena Sekulić-Voljanek. Jelena, vi i danas radite sa decom. Odakle ta ljubav prema nastavničkom pozivu? Malo smo sad granuli ovom predstavom ovde, nisam očekivala. Pa moja profesionalna orijentacija, zapravo nju dugujem iz moje škole. Upravo pomenuta Štefica Radovanov me je vodila po celoj bivšoj Jugoslaviji. Išla sam u Bitolj, Slankamen, Beograd, R9, svuda gde su bile manifestacije i tu su se inficirala ljubav za umetnošću. I naravno učiteljica Lilja Balšića, koju je ovde, pozdravljam je. I
I vama svima čestitam 60. rođendan, modoliki ste i lepi, takvi i ostanite. A u školi radim i predajem đacima i to mi je velika čast. Hvala. Te godine, kada je on završavao osnovnu školu, bila su samo 4 Vukovca. On jedini dečak među njima. Na neki čudan način i njegovo današnje zanimanje je u bliskoj vezi sa ženama. Svestran dečak. Od malih nogu je voleo strane jezike, ali je obožavao i srpski, pa je ona srećna vremena osvajao nagrade iz književnosti koje su ga vodile na putovanja širom zemlje, gde je upoznao najveća književna imena Jugoslavije, poput Branka Ćopića. Ne, on nije pisac. Igrao je on i fudbal, godinama. Maštao o tome da postane sportski novinar i planirao studije žurnalistike, ali je ipak svet proputovao kao član bokserske reprezentacije SFRJ, SRJ i ostalih skraćenica. Ne, nije on ni bokser. U ono vreme kada je trebalo da odluči šta da postane, okrenuo je leđa onome što voli i opredelio se za nešto lakše. Upisao je medicinu. Danas je primarijus, jedan od dvojice najiskusnijih i najpoznatijih ginekologa za laparoskopske operacije u Srbiji, koji obučava na desetine svojih kolega. Doktor Duško Madžić. Dobroveče i vama. Doktore, za čim vi najviše žalite u životu? Pa ja kao i svi u sali žalim sigurno za prohujalim školskim i studentskim vremenima, a najviše žalim što nisam uspeo da se domognem olimpijade, olimpijskih igara. Ali možda me Rio čeka za 2 godine. Da li vi posebno nosite nekog u srcu iz osnovne škole? Pa znate, sad se setim kad je Nedeljko pričao kako je plakao tog decembra 61. Ja sam za razliku od njega veselio se, skakao. Ja sam bio prvi razred, tek smo krenuli u školu i sećam se kao sad dođe jedan drug iz komšiluka, kaže ajde ustaj brzo, to su bili neke rani jutarnje časovi, kaže škola izgorela. Mi sanke, trg tamo okolo, ovi što su plakali, oni su bili bliže, mi smo bili malo poizdalje, jer tamo bila poliklinika, higijenski zavod, pošto su još bili vatrogasci, mi smo se grlili, ljubili, neko gotovo izgorela škola, nećemo ići u školu. Prošao je zimski raspust i mi smo krenuli u Palestinu i u ono nešto preko puta gde je bio šah klub i da, zavod za statistiku. I tu nas zadesi, ja sam neka čudna generacija od požara odmah na početku školske godine, tu nas zadesi zemljotres u proleće 64. Baš u školi, onaj razorni u Bukureštu koji su dobrano osjetili u Mitrovici, pa smo 2-3 noći opet nismo išli u školu, 2-3 dana nismo išli u školu, pa proveli 2-3 noći napolju, spavali na livadi, pošto smirivanja tla i tako to. Međutim, posle to te krenulo lepo kad smo prešli u Pinke u školu, pa mi prepodne, oni posle podne što reče Nedeljko, bilo je lepo biti i podstanar iz Zmajevaca. U drugom razredu, kada je rešavao tekstualni zadatak iz matematike, on je umesto brojeva dopisivao neki šaljiv tekst. Učiteljica mu je dala jedinicu i poželjela da upozna njegove roditelje, da im skrene pažnju da imaju dete koje neobično doživljava školu. Njegov otac je iz svega toga samo zaključio da u kući ima dete koje ne zna matematiku. Možda zbog tih prvih dana škole on nikada nije voleo prirodne nauke, ali je voleo da komentariše dešavanja oko sebe i da se onda tome grohotom smeje. Smejali su se i svi ostali u odeljenju i u tim situacijama on je osjećao zadovoljstvo. Pred kraj osnovne škole je napisao i svoje prve aforizme i tada je shvatio da to može biti jedan način da preuzme svoj smisao za humor u nešto korisno. Stand-up komičar, ili kako sam duhovito kaže,
menadžer duhovitih scenskih aktivnosti govornog tipa. Srđan Dimčić. Dobro večer i vama. Dobro večer. Da li je ova najava bila dobra? Jeste, odlična najava i tačna je. Ja prvo još jednom da poželim svima dobro večer. Moram da priznam da čak i osnovcu Srđanu bi bilo čudno da se Srđan na 30 godina našao ovde, jer realno iz tog razreda jedino Niđa što je jeo tempere imao manje šanse za uspeh od mene. Ne znam da li Niđa i dalje jede tempere, ali evo mene ovde. I ta priča sa tekstualnim zadatkom iz matematike, ne znam da li se sjeća moja učiteljica Stamena Jakovljević, sada je tu. Ja sam pulaznio, pričao sam kakve gluposti, pisao sam da svinja ima 17 nogu. Ne znam što sam još pisao, bio je tekstualni zadatak, od prilike sad parafraziram, ne sjeća se baš da je tako. Naprimer, Mile je krenuo u školu u 12 sati, Miletu do škole treba 2 sata, kada je Mile stigao u školu. I normalna deca su napisala da je stigao u 2 sata. Ja sam napisao da je Mile sreo drugare, igrao fudbal i da nije ni bio u školi. Dobio sam jedinicu jer je to po pravilima škole, jer to jednostavno nije tačan rezultat. Ali sam bio u pravu, jer prvo ja sam znao Mileta. Taj nije volao školu više, volao fudbal. I drugo, mi živimo u Sremskoj Mitrovici. Kuda Mile 2 sata išao u školu? I čudi me da sam tu, jer sam ja bio dosta čudno dete i brbljivo i dobacivao sam stalno na času i verujem da sam izlučivao i nastavnike i učitelje, sve moguće. I sad bi im se zahvalio, jer da su zaista bodovali moje ponašanje onako kako treba, ja bih verovatno još uvijek pevao s ovom decom ovde na Bini, jer bi još uvijek bio Zmajevac i hvala vam puno što ste bili tolerantni. I jedna od najvećih životnih istina mi je upravo moja učiteljica Stamena Jakovljević uvek govorila, pošto sam uvek bio brz i nisam slušao i bršljao sam svuda. I ona mi je govorila kad god bi me poslala negde, ili kad smo bili u školi u prirodi, Srđane, upamti, automobil je brži od tebe. I automobil je stvarno brži od mene i to je nešto najtačnije što sam ikada u školi naučio. Hvala vam puno još jednom i... A da bismo mi danas imali ovakve goste pred sobom, imali su naravno uticaj i neki učitelji i nastavnici, te im se ovom prilikom zahvaljujemo. A želela bih da pozovem gospođu Bosiljku Pupavac da nam se pridruži na sceni. Ona je najstariji nastavnik Zmajeve škole, pa ćemo je zamoliti da nam kaže par reči koje će ostaviti u nasleđe svojim kolegama. Molim Branislavu Blajvaz, najmlađu nastavnicu naše škole, da je doprati na scenu. Dobro večer. Ja bih vas molila, Bosiljka, samo da nam kažete neku poruku, da prenesete poruku ovim mlađim generacijama, kako da rade, a da budu zapamćeni kao dobri pedagozi. Pa evo da vam kažem, iako sam dugo bila učitelj, ipak imam sada tremu. Bojim se da neću ni moći ni stići da kažem sve ono što osjećam, jer imati decu ispred sebe, to je velika stvar i veliko poverenje koje daju roditelji učitelju i ceo narod. Pa ja mogu da kažem da učitelj prema deci prvo treba da bude iskren. Pored onoga što treba da bude i dobar. Jer deca ne vole ni prenemaganja, ni neistine, laži. Ona vole istinu i samo istinu. Zato, kada decu vaspitavamo, treba da vodimo računa o njihovoj ličnosti, da im se obraćamo sa poštovanjem, baš onako kao što im se obraćao i naš veliki pesnik, poštovana deca. Ja mogu da kažem, kad učitelj stekne dečije poverenje i kad zavoli, on razume se i voli decu i deca zavole njega,
onda su tu velike, nesagledive mogućnosti da učitelj oblikuje njihovu plemenitu i dobru dušu i da od njih stvara dobre, uspešne, zadovoljne ljude. Hvala vam. Hvala vam što ste ovdje večera. Sigurno je da vaše reči treba da nam posluže kao smjernica za budućnost. Hvala vam, drage koleginice, hvala i počasnim gostima koji su bili sa nama večeras i koji su ipak nekako uspeli da pronađu vreme za svoju školu, iako znamo da je to mnogima bio zaista veliki problem. Nažalost, mnogo je onih koji ipak nisu uspeli da pomere svoje obaveze i provedu ovo veče sa nama. Znamo sigurno da bi volili da su sada ovde, da osete delić ove čarolije, koja zapravo uvek postoji tu i u njihovim je životima od prvih dana školovanja. Sve njih kao da je dodirnuo praksa zmajevih krila i nošeni krilima zmaja stigli su do nesanjanih visina. Verujemo da čarolija i dalje traje, te da će i naši sadašnji đaci jednog dana biti više nego uspešni ljudi i da će možda već za 10-20 godina stajati na ovoj istoj bini. Poštovani prijatelji, nadam se da vam je bilo prijatno sa nama večeras. Oprostit ćemo se uz hor koji će izvesti himnu naše škole. Veliki pozdrav, doviđenja sledeće godine.